Šta ti radiš tu? Tu si, jel? Došao sam da te uhvatim na dijelu, ali sam promašio prozor. Gdje ti je onaj Toni da ga ubijem na mjestu? Ma koji Toni? Pa jel ti vidiš gdje se nalaziš? Joj, joj, kako te nije stidi, sramota, Đubra, jel? Gospođo, molim vas, ovo je ordinacija. Izvinite, molim vas. Šta ti radiš kod doktora, a? Doktore, šta radi ona tu? Jel bolesna? Nisam bolesna, nego trudna. Šta si?